Ja vas ne mogu da zamislim kako radite neki baš uštogljeni dosadan brend, iako vi to možete da uradite i sigurno ste radili. Možemo i radili smo, ali vrlo je specifična situacija u kojoj se to desi. Mora neko u tom sistemu da kaže, e, sad nam treba nešto ono drugačije što radimo jednom godišnje. I kad to pomisle, onda bi bilo idealno da se sete Žiške. A ne u trenutku da možda kockaju svoj godišnji budžet, pa znaju da im treba neko da im izvede fair nešto što se izvesti mora, ali neće pomeriti ništa nikome, onda možda će se setiti neke efikasnije ili jeftinije agencije, što je sasvim u redu, ja to podržavam, ali jednom godišnje kad neko kaže, ajmo sad da probamo neki drugi pristup da nam se desi nešto novo i procesno i suštinski, e onda bi valjalo, ako smo dobro mi uradili naš posao, onda bi valjalo da se sete Žiške. Čak i dosadni sistemi. Jer čak i dosadni sistemi ponekad požele da im se desi nešto malo rizično i malo uzbudljivo. Mislim, ne znam zašto se nešto tako, ali siguran sam da znam o čemu pričaš. Mi imamo ime za to zapravo u Žiški. I to, trebalo nam je dosta vremena da to shvatimo, da smo mi u stvari na našem tržištu nešto što mi to zovemo wild card agency. Ne znam da li sam ti kad prodavao ovu priču. Nisi, jel kreni. Mislim, razumijem šta je, ali... Da, da. Često zamišljam te neke kancelarije u kojima sede ljudi i dogovaraju se kako će da organizuju pitch proces ili sve manje pitch proces, ali neki proces rada sa agencijom i tako dalje. I onda se tu uvek neka imena su neminovno na stolu. Sigurno će zvati agenciju 1, agenciju 2, agenciju 3, skoro izvesno. Ali ako imaju živaca, resursa i ako nekoga tu svrbi da pozovu nekoga, neku još jednu agenciju da vide kako bi to izgledalo, e opet, možda smo mi ta agencija. I mi tako nekako dolazimo na spiskove. Naravno, dok ja ovo pričam, ta priča je već malo stara. Pa sad mi dolazimo na spiskove i samo zato što smo prosto dugo tu, znaju ljudi da nas ima 40-ak, to već zvuči kao neka agencija koja može svašta. Ali godinama smo mi ta wildcard agencija. Naravno, zvaćemo agenciju 1, 2, 3, aj ubaci Žiško, vidimo šta će oni da, kako bi oni ovo rešili. I mi tu plivamo. To je naša niša u okviru tržišta. I iskreno rečeno, to je ono prilično zahvalno mesto da budeš. Znači, neko te poziva sa očekivanjem ćeš da budeš drugačiji i ti vidi stvarno da budeš i drugačiji.